U Engleskoj imate jako puno različitih vrsta kuća. Imate kuće u kojima žive siromašni penzioneri, to su uglavnom jako male kuće poređane jedno po druge, sve je prizemno. Onda imate terraced house, to su vam kuće koje su spojene, bukvalno se nalaze jedna pored druge. Imate semi-detached kuće, to je kada je pola kuće naslonjena na drugu kuću. A ono što je jako interesantno da ljudi obožavaju ovdje u Engleskoj da žive u ovakvim kućama, ovako starim kućama. Pazite kakav je ovdje krov, kako izgleda krov na ovoj kući, kako je ovdje sve staromodno. Međutim, ono što je jako interesantno je način na koji prave terase. Kao što vidite, terase su uglavnom napravljene od drveta i nalaze se na nekim skelama. I šta se desi? Neka pijana budala se zauka i produži iz ovog kružnog toka, zakuca se ovako u ovu zgradu. I eto, kao što vidite, sve je od drveta napravljeno na nekim metalnim nosačima. Čovjek umalo nije izgubio glavu na drugom spratu na svojoj terasi. Inače, na ovom autu se nije otvorio airbag, tako da su zalepili tu žutu nalepnicu kada neko bude došao da skloni ovaj auto, da budu jako pažljivi zato što može da se otvori airbag. Tako da mi uopšte nije jasno zašto prave takve terase ovdje u Engleskoj. Vjerojatno zato što je najjeftinije. Inače, ovo nije sad nešto naknadno ovako da je nabuđeno, da je naknadno napravljena terasa pa da je dodata na ovu zgradu. To je tako napravljeno od samog početka. Ja sam inače vidio ovdje dosta zgrada koje imaju takav sistem da su terase na tim nekim kao skelama i onda to se od drveta napravljeno. Znači, ti glavni nosači su od čelika, međutim, ovo ostalo, sve ta površina po kojoj se hoda i dakle, ta ograda na terasi, to je sve od drveta. Znači, M nije bezbedno, ono lako, jako lako se zapali od drveta je. M ne liči ni na što hodeš po tom, ono sve te drvene daske, ono provide se, ima rupa, vidiš dole komšiju ispod sebe. M, ono nije sigurno, eto, izađeš na svoju terasu, drugi sprat, piješ kafu, pušiš cigaru. I eto, neka budala se zakuca u zgradu i ti se nalaziš na drugom spratu, glava ti je u torbi, samo što ne nastradaš, nevjerovatno. Tako da eto, toliko za današnji video i ništa, vidimo se u sljedećem videu. Veliki pozdrav za sve!